Danas počinje snimanje prve sezone najpopularnijeg muzičkog takmičenja Hype zvezde. Na adresu produkcije stigle su stotine prijava, a svi kandidati imaju isti cilj – da stanu na veliku scenu i pokažu da upravo oni poseduju to nešto. Evo prilika da prvi usnimite prvo studio kako izgleda. Pozadi su green roomovi i tako dalje. Odakle će ići druge vrste emisija. Mislim da ovaj zvuk nove generacije najavlja nešto što hoćemo drugačije da damo, tako da svaki kandidat će imati priliku da se predstavi na pravi način, bez one dramatizacije žirija, žiri u prvi plan i tako dalje i tako dalje. Kažem, žiri je tu da usmeri i to je to. Znači, ne mogu da budu oni zvezde, nego će u stvari biti ovi ljudi koji pevaju, jer za njih narod treba da glasa, ne da pravimo šou žirija. Žiri je tu da ih usmeri, da im da malo snage, da ih ne ide možda iskritikuje, ali opet da to bude u granicama normale, bez ikakveg pravljenja reality programa. Eto, toliko od nas. U što ćete se sigurno uveriti. U jednom trenutku ćemo da uvedemo i žiri novinara. To će biti polufinale i finale. Pa ćete svi imati priliku da glasate za svoje kandidate tada. Sad samo publika. Ima žiri neke želje pored koga ko hoće da sedi u žiriju ili tako nešto? Ne. Nisam odlučivao ja. Ja jedino što sad dajem izjavu i nećete me više videti u ovom show programu, jer nisam ja taj koji treba to da radi i nisam ja taj koji treba to da vodi. Ja sam čovjek koji vodi kompaniju, a tu postoje ljudi koji su za to plaćeni. Darko Kamarit je onaj reditelj koji odlučuje gde će ko da sedne, ali mislim da Boki i Aca nisu baš trenutno u nekoj ljubavi, tako da mislim da su njih dvojica razdvojeni. Da li su se neki pevači nudili da dođu da budu? Jesu mnogi, međutim, naravno, kad imate ovakve legende, morate da znate da ne možete to svakom ni da stavite, zato što legende govore same, zar ne? A ja moram da pitam, šta se dešava sa Anom Nikolić? Ona ipak neće biti, jel tako, član žirija? Ana će biti jedan od gostujućih članova žirija i imat ćemo mi gostujuće članove žirija. Biće tu i Vesna Zmijanac i Boris Novković i mnoge druge zvezde, da sad ne otkrivam, ponovo sve kažem. A bit će i nekih zanimljivih gostiju kod Vesne Zmijanac u areni 14. maja, a bit će zanimljivi gostiju i kod Borisa Novkovića u Sava centru, pa i kod Lepe Lukić i tako dalje. Tako da, ove godine smo u znaku jubileja svih njih. Evo, valjda, kad vas toliko nipodaštavaju, napadaju, vi onda pokažete, ustanete iz onog peska, malo se otresete i podignute glave nastavite dalje. I ja mislim da smo podignutim čelom, evo, ovo sve napravili. Kažem, ko ne zna kako može da dođe da vidi. Zaista izgleda impozantno. Hvala vam puno. Prvi član žirija koji je danas stigao na snimanje je legendarna Lepa Lukić. Šta znači biti strog? Neću da je bijem. Nećete da je Neću da je prepadam tu decu, ali ću reći, bit ću realna. Biću realna, neću da mu kažem idi čuvaj ovce, to ne dolazi ovdje. Kao što su govorili tako, poneki. Da, neki su tako govorili. Jeste spremni, to će trajati dugo, jeste spremni na dugotrajna snimanja, bit će to satima? Pa danas i sutra 2. U jednom danu malo je naporno, ali ja sve izdržim. Odakle snaga i energija? I takav pozitivan duh uvek? Energija je jaka, možda snima ko će i 3. Sa kim ćete se najbolje slagati od članova žirija? Da li Boki 13 ili možda neko drugi? Koga najviše volite? Pa volim ja sve, to su moje najveće kolege, to je ekipa jaka cela, kako? Mislite da će doći do sukoba mišljenja? Pa dobro, to mora, možda neko misli drugačije od mene ili ja drugič.
drugačije mislimo njih, ali dobro, to nećemo mi da se nešto svađamo pa da ne govorimo, ali normalno sukoba mora biti. Kraljica narodne muzike Lepa Lukić otkrila nam je šta po njenom mišljenju treba da poseduje jedna hajb zvezda. Pa da peva dobro i da vrlo je važno da nema tremu, jer ta trema dokaza mora kad tad da ispadne, mora to da odbaci. Ja sam tako počela mlada, mnogo mlada, ali imala sam tremu, ali pozitivno, nije se pokazivalo u mom pevanju, ali negativna trema 100% ispada. Kralj balkanske muzike Aca Lukas došao je lepo raspoložen, te nam je otkrio kakav će biti prema kandidatima. Svakako bit ću pravičan, strogo ali pravičan. Kao što je publika. Pa dobro, znam, uglavnom znam ove klinice, pošto sam bio na svim audicijama i uglavnom svi dobro pevaju. Pa biće oštra konkurencija. S kim misliš da ćeš ući u sukob, možda mišljenje? Pa ne znam zašto bi ušao u sukob. Pa vidim da ti nešto kažem. Pa sa svakim možda ući u sukob, naravno zato što svako ima svoje mišljenje. Ne mogu svi da imaju isto mišljenje. Što se tiče muzike, generalno tu smo svi dobro potkovani, tako da s te strane neće biti problema. Sad u neke druge stvari vidjet ćemo. Lukas je zatim istakao kako hajp zvezde imaju najbolji i najzanimljiviji žiri u odnosu na ostala muzička takmičenja. Pa to nije to isto. Ono je ono i možda je tad i nešto i bilo, to sad ne može se porediti. Prvo, ne može se porediti. Onaj žiri i ovaj, pa i da poredimo nešto. Kad sam bio to ja, kad je bila Karleuša, a ovo sad, onaj, kako bih te rekao, onaj žiri je potpuno nekompetentan. A i dosadan je. A koje savete će Aca dati mladim kandidatima? Što se tiče saveta, uvijek ono što sam svima govorio, da ako se bave, ili hoće da se bave time, da uživaju u onome što trenutno rade i da ne sanjaju mnogo o velikim visinama, jer one dođu same. Ali svaki trenutak bavljanja ovim poslom mora ti bude najlepši. Znači, da li si zvezda, ili si kafanski pevač, ili ne znam, klubski pevač, ili pevačica, nije bitno, mora ti bude najlepše. I samo tako možeš da napraviš. Ako si stalno u nekom spidu da moraš što da kao snimiš, pa onda da će to da bude hit i tako, to nikad neće se desiti. Boki 13 pobrinuo se da njegov dolazak ne prođe nezapaženo. U stajlingu, koji mnogi porede sa modernim izdanjima sa Pariske nedelje mode, makedonski showman zasenio je sve prisutne luksuznom kombinacijom vrednom prema procenama čak 553.000 evra. Ne znam koliko ljudi znaju, ali ti si mene prvi sačekao u Beogradu, evo ga i sada, tako da baš mi je drago što te vidim i drago mi je što počinju hajp zvezde i nadam se da, u stvari ja ću se potruditi da ovo bude najbolji show ikada i da posle ove hajp zvezde svi ostali budu smešni. Kakav ćeš biti u žiriju? Nikakav. Da, realno. Pa da, ne znam kako će da budu. Jesu došli ovi drugi žirije? Svi su došli. Svi su, a? Očekivano. Jesu u 10 ujutru došli? A? Tako rano, ali... Tako, otprilike, je li tako? Očekivano. Miroslav je nedavno priznao da sa nestrpljenjem iščekuje početak, a sada kada je taj dan došao, pevač sabranih emocija započinje jedno novo poglavlje u svojoj karijeri. Šta može publika da očekuje u ovom našem najboljem muzičkom takmičenju koje počinje? Nešto novo. Nešto novo i drugačije. Ja sam ovo prihvatio kad me gospodin Mirković zvao. Prvo da bi njega podržao. Jer ne dam za pravo nikome ko proizvodi neki program da ima ekskluzivno pravo da on nešto samo radi, a drugi ne mogu. E pa možeš sale i ti. Jel ćete biti strogi? Kakvi ćete? Sad zavisi šta ko podrazumeva strogost. Ja ću biti objektivan. Ali ima jedna srpska reč za koju ja nemam zamenu. Ja ću se truditi kao član žirija, a i molit ću i ostale članova žirija, da se mnogo ne nego da u centru pažnje budu ova dečica. Mi ćemo se verovatno gložiti u mišljenjima, to je par karaktera, par ljudi koji to slušaju i ocenjuju. Mira Škorić zasijala je u efektnoj crnoj kombinaciji, a u svom prepoznatljivom stilu
Bez dlake na jeziku najavila je da očekuje pravi spektakl. Sigurno. Mislim, dugo smo čekali da krene, ali sada krećemo onako jako i najozbiljnije. Najozbiljnije muzičko takmičenje, talent show. Šta očekujemo od vas u ovom takmičenju? Da li ćete biti strogi? Pa korektnost, podrška kandidatima, tako da to je ono, ja im stvarno želim sreću i ovo će biti jedno lepo druženje pre svega i od srca ću biti uz takmičare. Sa kim ćeš se najbolje slagati od kolega iz žirija? Pa za sada pričam sa svima. Pa ne, mislim, koliko znam, nije zamišljeno, naše Hype zvezde nisu zamišljene kao neka druga takmičenja, tako da nema nikakve zle krvi, tako da, ali ako dođe do nekih sukoba mišljenja, pa što da ne, to bi bilo interesantno, ne? Mira je otkrila i kakva je atmosfera među članovima žirija. Gore druženje, ali stvarno je super atmosfera i stvarno jedva čekamo da krene. Dugo smo čekali stvarno na Će trebati tu puno energije, pošto će biti snimanje. Pa dobro, da, ali mislim, ja više volim te neki produkcijski. Ja bih volila da neki drugi, da mi je neki drugi zadatak, iskreno. Ali pošto mi nemamo ta mentorstva i to, onda šta ću?